braće nema je, moje braće nema. Moje braće nema kad je najpotrebnije. Otišli iz mog života ko da nema me. Tražili od mene kad im najpotrebnije. I Jester, evo u ovoj epizodi nam liko će dat znači Stan i BMX. Ja jedva pričam, nahlađen je bajga. Stanovi, gdje je Stan? Uuu, jarane, moj u BGU je Stan, e. Uuu, valja hoće lik za prezentaciju servera. Pa ajde da mu pomognemo, on će meni pomoć, ja ću njemu pomoć, aj, tako ćemo mi šta, jedno drugom pomoć. Bravo, evo ja pričam na nos, znači ne mogu na usta pričat, što ne mogu jer mi je neko kurac guro u usta, šalim se pa, nahlađen, boga mi, do boga sam nahlađen. Evo valja sad od tam doći, evo. Bravo, bravo Trki, šta ti jeba? Ja sam majstor u ovom, bitno je da je meni motor prešao i da sam ja preskočio rampu. U vidio su asfaltirali odavde, inače pitat me mnogi dole za mapu. Ne znam, boga mi, ja sam izgubio link ove dole kockaste mape, pa ako nekad nađem Hamidović. Ej, Adnan Hamidović, aj pićiću, stigni. Ujebuj. Evo mi smo blizu, tati je ba, ma ne može mene ni bog stić. Ni bog, begi mene ne može stić. Znači, ajmo da ujosuje. Izmapali, evo te Tito. Jesu se skill arena izgradila ko Real Madrid, evo te. O jarane mu. Et jevem ti, rada što me prepade ovo što blic. Znači, mom se hoće već snimat GTA 5 sa facecamom, znači prelazak misija, ne znam koliko ima misija, koliko god da ima, toliko će ja i snimat, logično. E, hop, naprednju, hop, oj, jel ovaj stan, uj ti, boga, jel ja to već imam stan, matri. Motor, stan, jel, dobro je. Dobro, je veliki pozdrav za Michaela Skaletu, pojete da im uje napišem, pojete, evo vamo garaži. Fina lokacija. Je veliki pozdrav za Veljku Smita, za Centu Centovića. Jesam nahlađen, jebujete. Ajmo ući. Jes ga, mama knapucu ili ovo ovako, ne znam, boga. Bježi da izađem, nemoj da te silujem ovdje. BDT nije zauzeo vašu zonu, šta ti je ba, žurius. Ovo će nam dat, pa će nam dati BMX. Hrane mu. Prihvati. Jebate dan. Gde opet? BGT. Prihvati. Jesam glup, jebem ti uzvičnik. Prodaj. Prihvati. Brate, hvala ti. Hvala ti, jarane moj, da čuo i ne čuo. Sad ćemo valja drugo moći ostaviti. Pošto je BMKS nabuj. Jebem ti. Prihvati. Jebote. Brate, jebote. Hvala ti puno. Jebote. Jarane moj, gdje mi je stan? Gdje, ali vjerom ulaze ovoga. Ako mi ćemo ovo uje parkirat, tv, auto, dva. A šta posjedimo? Kako ga? Par koja komanda za biciklo? B,
Jesam glup, bravo. Au, jarane moj, e brate, hvala ti. Ako će ti trebat neka prezentacija, javi. Vi, momci, ako želite da vam snimam prezentaciju, dajte na Skill Arena. Ali neće uskoro biti ovo, ono, evo ti 100k, daj prezentaciju, no ja rano, daj 10 miliona, snimim ti prezentaciju, a ja, ju, jesam fino izmakio onu banderu, ja rano, ono, prošuje, gledaj ovo kako, ono ovako, fo, bravo. A ja, finog stana, ja rano, moj lokaciji, pičku materiju, op, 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 op. Hop, e banka jarane. Hop. Jel to to, ha? Nije. Oj, šta? Alo, alo, jedan brani, ima šta je Markoni, neću, ne možeš mi ništa. Sad da vidimo šta će on, valjda hoće nešto para prebaciti. Pošto on možda ima para, isto ja dlaka po jajima, bravo. Jebim ti pitu, bog tebu koliko je tu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, sine dragi, pa jel ovaj normalan, jebote, pitate jebue. Jebote, sum, ce, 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 ce. Sin je lik mi dao 2,8 miliona jarane. Hvala ti da čuo i ne čuo. Sad ću kihnit namjerno sam za nje. Jarane moj. A jebote, dokle? Dokle sada završim snimanje? A jebo, jeven ti. 2 miliona. Neću bogova. Čuj dva bot. 3 miliona jebem. Jebem ti Adna. Jebem te upiću. Amang. Dokle sada završim? Ajde ba, dokle hoš. Uje, hvala ti Michael, boga mi ako ovo gledaš. Znači, ako ti treba snimit ti i 10 prezentacija. Sam mijenjaj imena servera, ja ću tebi snimat. Gledaj se vozila. Mržba. Eto pomoć, to bi bilo to od ove epizode, ukoliko ste uživali ostavite like, share, subscribe, da mi se čujemo u sljedećoj epizodi. I hvala još jedno Michaelu, ako ovo gledaš, jet, jebem ti pitu.